Česma, ajde pusti Česmu. Pusti Česmu, jel radi ta Česma? Aaaa, pa radi. Ajde da zaključamo vrata. Evo ga, Bogdan je zaključao. I zaključano. Šta da radimo? Da otvorimo. Šta radi Miki? Šta je to? Jaaa. Udaramo je. Ne, mazimo je. Tako. Nije mi do. Jaaa. Ima se. Ko se hoće? Da vidimo Mičkovo voće. Breskva. Evo, ovi su još zelene. Ovo je kasnije sort. Koja je ovo sort? Od tog je Santa Marija. Santa Marija. A ono? Julska potica. Wow, kakva radionica, Mičkova. A to je korodića. Evo, Mičkova, ruzmarin. To je repe, to. Tebi se baš primio ovaj ruzmarin, a? Baš buja. Šta smo došli da vidimo? Ovo je trimer. Ovaj trimer. To nam je Mičko popravio. To je kosa. To je motorna tester. Motor tetera. Da. Motor tetera. Ovo je naked. Na ruki. Mičko nosi trimer. Zavam, uključi. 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 Uključicu. Oba! Ajde! Oh! Radi! Ja! Gotovo! I sakad je ono vruć. To ne trebu ništa. Ništa ne trebu. Samo duša. Miki, kako to popravi uje? Nasa. Ćao. Ćao.